Dobar dan, dragi prijatelji. Moje ime je Boban Vučković i ja volim fantastiku. Odgovor zašto volim fantastiku dobio sam još sa 8 godina kada sam otkrio taj žanr i 40 godina kasnije odgovor je još uvek isti. Svet u kome možeš da budeš sve, u kome možeš da budeš svugde, u kome postoji sve i ne postoji ništa. Svet ograničen samo vašom maštom, je jednostavno svet koji vam otvara mnoge vidike. Otkrivajući fantastiku prvo kroz stripove na dečijem odeljenju biblioteke u Zaječaru, gde sam se prvi put susreo sa time, a zatim čitajući knjige, gledajući filmove, mi je samo širio vidike. Jednostavno, kada čitate romane epohe, vi možete samo doživeti to vreme i ništa više. Kada ubacite u 15. vek električni automobil, dobit ćete fantastiku. Kako sam je otkrivao? Ponovo kažem, čitao sam prvo stripove, zatim su me oni povukli pa čitao mitologiju i onda došao do Isaka Asimova, koji mi je otvorio ceo jedan novi svet. Nakon toga, filmovi koje sam gledao, Odiseja u svemiru, Blade Runner, Paklena pomorandža, su me upoznali sa Arthurom Clarkom, sa Rayem Bradburyjem i naravno meni omiljeni film svih vremena, Fahrenheit 451, koji mi je otvorio nove vidike, ali i postavio mnoga pitanja tada u životu na koje i dan danas nalazim odgovore. Sve te pisce sam otkrivao lagano, uživao u tim knjigama, a onda čitao dalje i dalje. Neke pisce sam kasnije otkrio zbog planetarnih fenomena. Martina sam otkrio zahvaljujući igri Prestola, a Joan Rowling sam otkrio zbog svoje dece. Harry Potter je bio fenomen u to vreme. Da bi razumeo svoju decu i njihove drugare o čemu u stvari pričaju, čitao sam te knjige. Uvek je to bilo isprepleteno, uvek se to mešalo, ali mi je uvek davalo i neke nove odgovore. Negde vrhunac fantastike ipak za mene predstavlja distopijska fantastika koja je svojevremena i kritika društva i upozorenje. Ono što je veliki problem je što kroz godine mnogi njihove knjige poput Orwellove 84. ili Životinjske farme ne shvataju kao kritiku jednog sistema, već kao priručnik kako se vlada masama. Uvek u fantastici imate više nivoa priče i ako ne želite da se previše udubite, vi imate jednu zabavnu liniju po kojoj se vozite, zanimljivo vam je, a ako želite da prodrete dublje, da razmišljate šire i dalje, uvek ćete naći neka vanvremenska pitanja na koja želite da nađete odgovor. Od serija koje su me privukle u poslednje vreme, to su The Boys, koji su jednostavno obrnuli svet heroja na opačke, i serija The Sea sa Jasonom Momoom, koja je isto tako dala jedan novi vizuelni pogled na fantastiku. I mogu da vam kažem da jedva čekam avgust i početak druge sezone da vidim šta će dalje biti sa tim utopijskim svetom gde su ljudi izgubili čulo vida i drugim čulima nadoknađuju svoje nedostatke. Što se tiče ostalih stvari u fantastici, kažem, nisam previše fan ovih novotarija koje su nastale, uvek se vraćam tim starim filmovima fantastike koji su pre svega bili zasnovani na dobroj priči, a današnji, uz dužno poštovanje onima koji to vole, današnji filmovi su uglavnom zasnovani na CGI efektima, kompjuterskoj grafici i u mnogome su izgubili od priče. I naravno, još jedan serijal koji je obeležio moje detinjstvo, to su Ratovi zvezda. Jednostavno, to je, kada se pojavili, kada smo to prvi put videli, bilo nešto wow. I uvek volim da se vraćam, kažem, tim filmovima i da ih posmatram nekim drugim očima. Kako sada doživljavam i Paklenu pomarandžu i Odiseju u svemiru i Fahrenheita, tako da,
kažem, uvek volim iznova da pogledam na nekih 10 godina ponovo da bi video kako sada doživljavam sve to. Što se mene tiče, ja sam između gomile stvari koje radim u životu i pisac. Autor sam dva romana Rekvijem za ratnika i Soba za igru i zbirke pesama Pisma sebi iz prošlosti. Ovi romani u svom sadržaju nisu oslonjeni previše na sam žanar fantastike, pre bi se moglo reći da su špijunski trileri, jer se bave likovima koji se nalaze u službama bezbednosti. Priča je smeštena na naše prostore u današnje vreme, da bi jednostavno čitaoci mogli da se sažive sa pričom i da jednostavno barataju podacima koji su im više manje poznati, uz malo dodatka mašte autora. Od projekata na kojima ću raditi je jedan policijski roman koji je inspirisan vlaškom magijom i krajevima Homolja i Kučeva, kao i jedan horor roman koji se radni naziv je Katatonija, zatvor uma. Toliko od mene, čitajte fantastiku, gledajte fantastiku, uživajte u fantastici. Prijatno i doviđenja.